Čopki, šta piše u papirima? Piše 7-4-6-7. Nije loš. Nije loš. Moglo bude 20. Sad je sada na petrebojima u jednom trenutku moglo bude 20. Bilo je toliko koliko je bilo. Imam utisak da oni nisu bili kompletni, nemam pojma. Nekako su mi delovali kao na ekskurziji. Neki klinci vode ekipu. Ne znam šta je to. Ovo je trener ekipa. Ovo je Mali? Mali je trener. Matić je raskinuo saradnju. Mali je ovo, mislim, onak. Dobro, nisu bitni. Oni nisu bitni. Mi smo odigrali, kako bih rekao, na jednom konkretnom nivou, osim zadnjih ovih dva minuta. Imali smo periode dva, tri puta po dva, tri minuta, gde je razlika išla gore do... Žute minute. Pa jeste, ali ekipa je mlada naša, pokušavamo da uradimo ono o čemu pričamo. Videli smo jedan period zatvorenog reketa, 15 poena razlike, to je nešto što nas krasi, što možemo da igramo. Svake nedelje iskoči neko drugi, tako je bilo i ovoga puta. Čestitke mojoj ekipi i ekipi protivnika, oni su vrlo konkretna ekipa. Ja ih poznajem dobro. Dime, ti se ljutiš od njega stalno, u stvari ljutiš u pozitivnom smislu. Pa ljutiš da bi bio bolji, to ide. Tako je, evo sad je bio odličan. Večeras je otvorio se, pogađao, igrao, nosio ekipu, to je nešto što treba, kaže, svake nedelje se pojavi neko drugi. Mi rešavamo te neke naše bubice i svašta nešto imamo. Hvali ti, Johnny. Johnny ti hvali, skratio si roster. Johnny je u problemu još one surdulice nju. Ostaće nam žal za njom, jer je on igrao ti četvrtinu i koliko. I od tada... Ali evo, snalazimo se, nismo loši. Idemo dalje. Da su nam ponudili ovo pre početka prvenstva, vodili bi ih na večeru. Ovo je veliki rezultat. Mi ćemo da večeramo jednom prilikom. Tako je. Sve najbolje. Hvala.